Postoje ljudi sa kojima se sudbina još od malih nogu okrutno poigra, ali na svu sreću postoje i oni koji iz tog vrtloga izađu mnogo jači i spremni za život. Radoju iz Katrge je tek 12 godina, 6. je razred, ali na svojim nejakim plećima već je osjetio svu težinu života. Glavni oslonac u životu mu je baka koju zove, nećete verovati, mama i njegova sestra. A ovih dana postao je domaćin, prodao je krmaču i kupio tele Ružu. Ovo je Radoje, majku zapamtio nije. A ovo je njegova sestra od tetke. I ona se majke seća samo kroz maglu i zna da je izdahnula od dušmanske ruke. Oboje su porasli u krilu bake, koju od prve progovorene reči zovu mama. A ona im je baka, tetka, dadilja i majka, koja ih je zadojila, nahranila, naučila prvo slovo, kupila prvu bombonu i naučila da budu sa 10 godina odrasli ljudi. I uradila je to iz straha jer ne zna dokad će je noge nositi i dokad će joj srce kucati u grudima. A pod ovim krovom jedan srčani mladić bije prvu i veliku bitku u svom životu. Da pobedi siromaštvo i rešen je da postane častan moravski domaćin. Znam, video sam u očima, on će uspeti, njegova baka, nejaka sestra, bit će ponosni na svog malog Radoja. Radoje, srećan rad. Hvala, hvala. Boga mi lepo time, a lepo i kosiš. Pa, onako. Čekaj da porazgovaramo malo. Zašto kosiš to? Pa, kosim za svinje vamo u štali, zato što sad je malo letnje vreme, pa za to. Da ne bih puno davao koncentrata, mogu da dajem travu svinjama, da. A i zečevima. A šta imaš još tamo stoke? Pa, imam 2 praseta, tele, kokoške, zeca i zečicu i 2 jareta, kozu i jarca. A jeli, Radoje, umeš da naoštriš kosu? Umem. Pa čoveč, i sam nakosiš ti? Da. Ko živi tamo u kući sa tobom još? Pa živimo ja, mama, tata i sestra. Aha. Tata nije tu, on je otišao majci, spremaju neku daću, a ja, mama i sestra smo ovdje. A čeka, mama ili baba? Pa ona je meni baba, ali ja zovem mama zato što je ona mene od 15 dana uzela i odgajila do ovih godina i sad je zovem mama. Majka ti nije živa? Živa mi je, ali ona je u Smederevskoj Palanci. Ostavila je 6 dece i mene. Da. I sestra? Sestra je od poginule tetke, nažalost. Njena majka je poginula u Kraljevu kad je radila u kafiću. Komšnija odavde, nema 50 metara od nas, proganjao je i došao sa pištoljom i ubio je za šankom. Strašna priča. Moj Radoje, ali dobro, ti si hrabar momak. Pa jesam onako.
Ti si bre postao glava kuće već sad. Pa, jesam. Nadam se da ću i ostati. Ajmo da uzmemo trave malo da ponesemo zečevima. Ajde, Ćemo da pričamo. ajde. E, to nosimo kome? Nosimo i zečevima i svinjama. Ajde da ti vidim stoku. Ajde. A otkud ti telo? Pa tele smo pre 2 mjeseca uzeli. Imala sam jednu krmaču, pa sam je prodao mojoj babi Milici, zato što ona hoće da zapusti svinje, pa sam je prodao za 400 € i tako sam uzeo tele. Dobro si pazario. Pa dobro, da. Je li muško, žensko? Žensko tele, da. Nju ću da ostavim za kravu. Imaš još malo i kravu, jel? Pa da. Evo, ovdje imamo muško i žensko prase. Ostavio sam muško i žensko prase za priplod, a ovo je moja ruža. Ruža, koliko je stara ruža? 2 mjeseca i valjda 6 dana. E, pa lepo. E, dobro, Rade, ajmo ovamo, evo imaš i neke patke. Imam guske, da. A ovo ćemo zečevima. I njih, da. Jel sve ti hraniš? Pa ja uglavnom, ali kad sam u školi, mama rani ujutro. Ovdje su mi kokoške. Mama u stvari baba. Da. Ti babu zoveš mama. Da. Evo ovdje su guske i gusan. A ovdje su kokoške. Koliko imaš kokoški? 7 kokošaka i pevca, a vamo su koze i ono što ja najviše volim, zečevi. E, dobri su, paz, nemoj da iskoče. Neće. E, dobro. Navikli su oni na mene već. Imao sam dosta zečeva, pa sam sad i svi ko naviku da ih, kako se zove ovdje. Dobar čovjek pevac, peva ljudski. Pa ljudski svako jutro. On me radi. Ovdje su koze. Mislim, ja imam još jednog jarca, samo što je taj jarac otišao u selo. Imaš 4 koze, jel? 3 koze i 2 jarca. Taj drugi mator jarac je otišao kod jednog komšije dole. Ima on koze pa nema jarca. E, Pa- čoveče, bre. Pa ti se u sve razumiješ. Pa u sve. Eve ti babe, u stvari mame. Da. Jeste. Dobar dan. Dobar Dobro dan. večer, u stvari. Dobro večer. Ja malo kasnio, izvinite. Gde si, sine? Evo. Ćao. Kako nas se zoveš ti? Ivona. Koji si razred, Ivona? 6. Bravo, sine. Sad je Bato pričao mi o tebi. Kako vama ime? Mira. Miro, borite se. Borim se, krvavo se borim za ovo. Ovo je moj produžetak života. Ajmo ovamo mi da vidimo gde ste. Ajde, idemo zajedno. Ajde. Miro, čoveče, nije lako. Šta je ovo kućica mala? Pa doselili smo se 2000. godine, imala sam svoje 4 dece, jedna ćerka mi je poginula, ostalo je njeno dete. A ovaj dečak je se igrom slučaja od Zadesio. bratanića žena porodila i ona ostavila dete. Ja sam ga uzela, grebala, ja nisam tada imala uslove, ali sam grebala svim silama po centru, molila i ostavili su mi ga da ga čuvam. Dobar ti je. Dobar je i ne žalim se i ne kajem se. Rado je. Rado je, Jel baš rado je? baš rado je. Dobro, Nosi Ivona. ime po dedi. Po pradedi. Pradeda mu se zvao Radoje. Dobro, teška je to priča, Miro, za decu, ali oni vidim bre zreli, razumeju sve, ovaj mali komatori čovjek. Pa odrasli su sa mnom i vodila sam ih ako je u baštu da radim, oni idu sa mnom, ako sam u nadnici, oni idu sa mnom. Bilo gdje da sam, oni su sa mnom, sve moje te reči prate moje ponašanje, tako se i oni ponašanje zrelo. Da. Slabije idu da se druže sa decom, da se igraju, da imaju taj dečiji, to dečije Uzrastanje. ponašanje i uzrastanje i da se ponašaju u skladu sa dečijim uzrastanjem. Da vas pitam, kako je ona to preživjela? Mnogo je teško preživjela. Koliko ona imala Znala je vremena? imala je 2,5 godine. I kad bude uveče, ona traži stube da se ja popenjem i da je skinem majku. Samo da je vidim, mnogo joj nedostaje. Kako da skinem, ne razumijem. Da stavim stube na nebo i da se popenjem da skinem majku. Pošto smo mi pričali da je ona bolesna, da se ona leči. Dok nije posle, u većim nekim godinama smo je pravu istinu rekli. Da
I majka preminula. Nek, dobro. Biće ona veliki čovjek, isto ko Radoje. Nego ono što je mene ganalo, vi bre ovdje živite u Prizemljuši, ovo je čudo jedno. Ajde da vidimo zajedno svi, ajde mi pokažete. Idem na kafu kod vas. Ajde Ivona, umeš ti je skuvaš kafu sine? Jel znaš da radiš što je po kući, jel zna ona? Zna da mesi kolače, da skuva kafu, da opere sudove, počisti kuću. Ma bit će to, deca. A sve živi. Sad je ovo malo u haosu, pošto su se pojavili Čekaj, vama su došli neki ljudi da pomognu. Ima li svetla tamo? Ima. U okolini Čačka i skupili su laminat, skupili su prozore, skupili su za fasadu da se odradi, ali u pitanju je sad ova terasa i krov. A šta ovdje može, joj čoveče, pa ono je gore daske vidi. Nije to rađeno, ko zna da. To je pravljeno 2000... kad je bilo, odškolavala sam svoju decu, kad sam mama na kraju odškolovavanja svoje dece pojavila su se ova deca, pa sam morala da školujem njih i samo sam nadničila i uloživala novac u decu. Nisam mogla da gradim, ni da pravim, ni da proširujem nešto. Da, pa dobro, šta? A sad sam već bolesna, imam 3. stepen komisije, da sam radno nesposobna, ali ja još uvek sam sposobna da njih dvoje gledam. Ako imam 3. stepen komisije lekara iz Beograda, ja sam još uvek sposobna njih. A ispod ronulog krova i klonulih zidova krije se topli dom, koji još uvek koliko toliko skriva od vedrine i promaje ove napaćene duše. Dasaka pravljeno, tako je bilo, moralo se sad, zato što je muško-ženski bol. Bog ti pomogu. Dobro večer, dobro večer. To su jedni moji mnogo dobri prijatelji koji se uvek nađu meni pri ruci da mi pomognu bilo u novčano, bilo u hrani, bilo u higijeni, ali uvek su tu. Da. Da mi donesu nešto, prinesu, evo kao što je i večeras donela nešto prilog za radnike, da spremim ručak, ovo što ti imaš ovdje radnike, jel tako? Imam radnika koji... I ovo malo hoćeš da središ. Malo ovo da sredim. Ovdje šta je, ovo je brvnar, ne tamo šuri. Jeste, to je brvnar gdje spavamo ja i muž, a ovo je Radojeva soba. Ovo je moja soba. Radoje, ovo je tvoja soba. Ovo je moja soba, da. Imaš prozor i gleda tamo na tele, pravo. Da, pravo na štalu. Tebe bude pevci. Pa bude, da. On mnogo voli stoku i mašta o stoci i voli da je još od sad razmišlja i sekira se kako da ima svoju kuću i da stvori za sebe nešto, pošto eto on nema podršku ni od koga šta da nasledi. A imate li zemlje? Imamo naše zemlje, pa kako obrađuješ, Radoje? Čime? Znate kako, onu travu malo pre što smo vidjeli tamo, ovaj komšija naš dole Mikica, on dođe po kostem i izbaliranom, sve to uradi, ali tata mora da ide tamo i da mu pomaže, jer radimo uslugu za uslugu, on nama uslugu, mi njemu uslugu. I tako da nemamo baš čin da obrađujemo toliko zemlje. Pa jel bi volao da imaš bar kultivator ili nešto? Pa tako nešto da mogu da pokosim, da preteram, da nešto uradim, da mi je malo olakša, da ne moram baš da zovem za svaku sitnicu nekoga. A sanja te mašine, kaže? Sanja mašine, krava, dosta ovaca, dosta... Svega da ima i radnik, pa mlad je za traktor. Pa on jeste radnik krvavi. On i hrani tu stoku i poji kad on je u školi, ima našu podršku, mi onda hranimo. Ali kad je kući, on voli oko toga da je nakosi trave, da položi, da očisti, da... Ivona, gdje je tvoja soba, sine? Ajde da vidimo gdje si ti. Ovdje, ovo je, šta vrata neka treba? Da. Vrata su propala, nemamo... Evo ovaj majstor koji... Dobar dan, dobro večer majstore. Ja malo zadocinio, izvinjavam se. Bio sam na drugom kraju Srbije. Ovo ste malo uzeli da uredite, jel? Tako je, malo da sredimo, malo ove sobe i ovu kuću malo da sredimo, preko nekih prijatelja smo došli. Odakle ste? Ja sam iz Beograda.
Pa čoveče, pa kako je zimi ovdje, jel duva? bre? Hladno je, vlaga je velika kao što i majstor zna šta je vlage bilo u sobi. Da, baš se borite, Baš to se se vidi. borimo za život. Dobro, i šta sad ovdje, javili su se neki dobri ljudi, hoće da vam Javili pomognu? su se iz Čačka, to je eto igra slučaja. Saznali za vas? Razmenom poruka i opričala sam priču svoju kao što sad pričaju nama. I ta gospođa Vesna je se podstakla da podstakne neke svoje drugare, prijatelje iz firme, čak šta i taksiste podigla da bi nam pomogli da imamo što god malo boljih uslova. Ovo nisu uslovi, ali malo će drugačije kuća da diše, osvežena, drugačijim zadah će da ima, ajde tako da. Da, je li ovo prokišnjavalo ovdje? Jest. Dobro, Miro, ajde da vidimo, ovi ljudi su došli što su ti pomagali. Jesu. Evo ih tu, da vidimo, ajde da me upoznaš sa njima. Ovo je gospođa Vesna koja je započela i sav maksimum Dobro od večer, sebe Vesna. dala kad je videla Radoja i Ivona u kojima su uslovima da mnogo žele, a ništa nemaju. Jel tako? I kako ste vi Jest. saznali za ovaj problem? Ali ja moram da se snimam? Pa ne morate ako nećete. Jel mogu da izaberem da, ili ako možemo da sednemo pa da nekako, Ne može. ne može. Ili ne pričamo ili pričamo. Pričaj, Vesna, slobodno. Misliš? Pričaj slobodno, dobit će se cijela Ajde priča. zbog ovih ljudi. Kako ste vi saznali za ovaj slučaj? Ja sam videla na jednoj društvenoj mreži porodicu sa 2 djece, uvijek sam imala želju da nekoj djeci pomognem. I tako Odakle ste vi? Gornji Milanovac i ja sam dobila broj telefona od gospođe, došla sam, upoznala se sa decom, obišla ih, odvela ih do grada, kupila im tako nešto što oni žele, želela sam jedan lep dan da im priuštim. Vidjela sam da su to stvarno divna Jel tačno da si se odrekla plate? Jeste, tačno je. Eto, saznao si. Pa eto, imali ste I šta vam je izbore. ideja ovdje? Evo, Pa, znate kako, ja sam vidjela da se radi o skromnoj kući, moja ideja je bila evo da da se... pogledamo ovamo. Ovo zaista izgleda, da li ovo uopšte vredi i renovirati? Pa Sad smo pitanje konstatovali da je ovo samo nužno zlo da deca imaju da prežive dok se ne napravi neka kuća pristojna za normalan život. Tako da bi molio ljude dobre volje da svi zajedno skupimo novac da se napravi jedna kuća sa 2 odelenja i mokrim čvorom i jedna štalica, pošto on ima veliku želju da bude poljoprivrednik. Za Radoje. Za Radoje. Evo, ako dobiješ štalu, moraš da I častiš. nadam se da će Radoje da se raduje u budućnosti. Pa hoće. Da, i vi ste tu. Da. Vi ste pridružili Mi smo se. se pridružili, mi smo iz Pink taksija, gospođa je korisnik naših usluga i prilikom vožnje je izložila da ima neki problem. Mi smo izašli u susret i vozili smo besplatno ove radnike koji tu A rade. to je Sve Pink to, taksi, da. to je ta društvena mreža. Jeste, da. I onda smo mi Bravo angažovali, za pozvali Pink. smo vas, još neke ljude i nadamo se da ćemo uspjeti. Ma nego šta ću organizujemo ljudi naš To ovdje. reklama za Pink, nema veze, bitno je da se ljudima Ma nema pomogne. pa neka i To je reklama, dalje, šta sad? uopšte to je nebitno, bitno je da ljudi počnu normalno da žive. Eto. I borit ćemo se koliko budemo mogli da istrajemo u ovoj priči i da Radoje se raduje. I Ivona, Naravno, evo. kultivator, traktor ako Bog da, stoka. I Ajde. izborit ćemo. Jesi zvao Miluna? Nisam još, prvo smo se tebi obratili pa ćemo dalje da idemo. Ovo nema Ajde, veze. Milun je tačan čovjek i znam da će da Da, pomogne. naravno, izlazi on čovjek uvek u susret i ovo nema nikakve veze sa humanitarnom organizacijom, ovo smo mi jednostavno iz naše inicijative krenuli ovu priču, jer stvarno deca... A ljudi, ovo niko nije znao, evo ja prvi put, ja sam mislio da nema ni jedan ovakav više slučaj Nažalost. ali dobro. Ajde, Miro, dođi ovam, vidim da ti nije lako, ali bit će ovo dobro. Nadam se. Biće, nemoj da plačeš. Zbog dece. Ama bit će dobro kad ti Gvozden kaže, ne može to da Šta god I da da ne bude. ispunim Radoju želju, da ima kravu i da ima ako ništa bar kultivator. Da može sam da dotera stoke. A brzo će on da poraste. Hrane i to, Brzo će on da poraste, valjao bi i traktor, ali dobro, aj, ne smemo dete.
Brzo će onda porasti. Ma nego šta će. Pa on je sad stariji od mnogih njegovih generacije, iz generacije Pa njegove. da, zreo je dosta, on ima i u školi 10 na inteligenciji. Jel da? Da, mnogo je zreliji i Jel odstupio desetka? od dece. Pa jest, ja sam inteligentan, samo što to mnogi ne primećuju. U školi, kako da kažem, imam Oni to... te gledaju, oni misle ti si u baraci, Da, neki ne možeš da budeš prostak, pametan kao- ili si u baraci, jel? Da, jeste, diraju A ga kad si deca dobio kako prvi nema mobilni telefon? fasadu, kako nema... Pa dobro, deca se šale, to nije to ništa namjerno i nas su dirali. Ali mi to puštamo sve. Nisam čuo, dođi Vesna, nemoj da se kriješ Samo oko sam mene. htjela da kažem da ja kad sam kupila prvi mobilni telefon koji je on ikada u životu imao, Kad je dobio? Kad si dobio telefon? Možda prije jedno 20 Za ekskurziju. dana. Za ekskurziju. Jel na tač? Prvog je dobio. Tete Vesne telefon. Jel tač? Da. Jeste. Vesna, da, smart telefon, jel tako? Bravo. On je izabrao, ja sam ga pitala da li hoće Samsung ili Redmi, on je bio skroman i rekao da hoće Redmi telefon. jeftiniji. Jeste. Čoveč. Dobro, ljudi, ajmo ništa, znači, ajde ti, kakav je plan? Moj neki biznis plan da ovo ćemo da... Pusti biznis, ajde da Pa to pravimo je, kuću. tako se kaže. Unutra za početak da ljudi imaju da nastave deo života dok se ne sagradi nova neka kuća, pa kolika tolika. Znači, sutra... Ovo s polja nema računa raditi, unutra će se srediti šta može da se sredi, dokle može, leto je, do zime moramo napraviti kuću i da okravimo i... I verujem da će upravo tako biti. Ova Srbija prepuna je sjajnih i časnih ljudi koji razumeju tuđu nevolju. Radoje će kad tad, ubeđen sam, biti pravi moravski domaćin.